U Ledenoj šumi, što se tiče same manifestacije i kulturno-umetničkog programa, kod nas je svakog dana, u večernjem terminu, radnim danima, nešto dešava. To sve možete da pratite na našem sajtu i na našim stranicama. Što se tiče vikenda, imamo program i u dnevnom i u večernjem terminu. Znači, vikend je opredeljen negde za mališane u prepodnevnim satima, za popodnevne sate smo ostavili neku svirku i zabavu za malo starije sugrađane.